Srećna Nova godina! S praznici! Žao nam je što ove godine nismo sa vama. Ali... Da, jako nam je žao, ali naravno da ćemo da se da razveselimo i da otpevamo i time. I da ćemo se družiti prvom prilikom kada budemo moguće. Obavezno, obavezno. Dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim.